Rešila je, Anabela Atis rešila je da se više nikako ne meša u život čerke Lune. Ona će joj svakako ostati veliki oslonac i podrška, ali neće ispravljati njene greške. Ne, nema šanse da će se više mešati, nema potrebe. Naravno, kada god bude tražila savet, ja sam tu, ona to zna. Ali ja više da trčim, postavljam svoje leđe, ne. Ona treba da vodi svoj život onako kako ona misli da treba i ako pogreši da sama ispravlja svoje greške, a ne da ih ja ispravljam. Dosta sam menjala pelene, rekla Anabela, a prema njenim rečima prvih dana posle zadruge, njih dve se čak nisu ni videle. Čujemo se, dopisujemo se, sve okej. Distancirala sam se zato što više nisam ona mama koja stalno zivka i pita kako se ljubavi, šta radiš, nedostaješ mi. Ranije smo bile odvojene dugo, sada nema potrebe. Bile smo zajedno 4 meseca, ona je moje dete i naravno da će je uvek voleti biti tu za nju, ali neće biti ta koja će učestvovati u bilo čemu kada reč o njenom životu, osim da mi je važno da je živa i zdrava, ističe je pevačica.